Šta ćeš sad? Nikoga više nemaš. Sve si izgubila, kuda si prokleta. Trebalo je više da pazim na njega. Moraš da plačeš, razumeš? Moraš da tuguješ. Tamara, nisi morala da dolaziš. Kod kuće mi je gore, nepodnošljivo. Ne možeš da živiš kao da se ništa nije dogodilo. Maro, to je jedan mladić koji će da razgovara sa tobom. Zašto ste insistirali da to budem baš ja? Meni je Nemanja rekao da ste vi najbolji. Koliko ti uopšte imaš godina? 28. A vi? Mnogo. Uvijek si bila racionalna, pametna. Nisi nikad pravila nikakve gluposti. Nemoj sad da počneš moliti. Maro! Stari, Maro! Čekaj. Šta hoćeš ti? Šta bi ti htjela? Ti ne znaš ništa o njemu. Ne znaš ni ti baš sve. Pričaj mi. Sa njim moj život imao neki smisao. Bio je ceo. I sad nema više ništa.